Gospodine predsjedniče, Kori Udovički je juče ili prekjuče objavila informaciju da će preko 9.000 zaposlenih u javnom sektoru morati da bude otpušteno. U toj njenoj priči poseban akcenat je na lokalne samouprave, gde je rekla da skoro 80% lokalnih samouprava nije ispunilo, da tako kažem, kvotu, odnosno da ima više zaposlenih. Tema jeste već, da tako kažem, podržila se o tome priča, ali njena izjava juče na neki način aktualizovala to. Kako komentarišete vi, odnosno kakva je situacija kod nas? Pa najpre da kažem da i sada postoji zakon koji ograničava zapošljavanje. Sa druge strane, i drugim kriterijumom je ograničeno zapošljavanje kroz masu zarada. Tako da zaista ne shvatam mnoge lokalne samouprave koje nisu bile ispoštovale taj maksimalni broj zaposlenih. Mi jesmo. Ono što je bio nedostatak tog zakona je što javna preduzeća nisu bila obuhvaćena tim brojem, tako da su verovatno mnoge lokalne samouprave u javnim preduzećima zapošljavale veći broj ljudi. Ovim novim zakonskim rješenjem i javna preduzeća na lokalnom nivou ulaze u taj maksimalni broj. Juče je u Skupštini Srbije bila javna rasprava između poslanika, ministarstva i nekih predsednika opština. Ja sam bio na tom sastanku, kao što znate. Tu je učestvovao i NALED i ekonomski kokus u parlamentu. I u tom nacrtu zakona koji je u javnoj raspravi, koji će vjerojatno biti uskoro i u proceduri Skupštine, je otprilike normirano u odnosu na broj stanovnika koliko opštine treba da imaju zaposlenih zajedno sa javnim preduzećima. I po onim predlozima koji su u tom zakonu uvršteni u odnosu na broj stanovnika i u odnosu na broj zaposlenih koji ima lokalna samouprava Pirot, ja mislim da mi imamo manjak zaposlenih, vidjet ćemo kako će krajnje rešenje da bude usvojeno. U ovom trenutku, dakle po našim računicama i po predloženim rešenjima, mi imamo manje zaposlenih nego što taj zakon o maksimalnom broju dozvoljava. Dakle, mi se nalazimo među ovih 20% opština koje poštuju kvotu. Kvota je po prošlom zakonu bila 4 zaposlena na 1000 stanovnika za organ uprave, a sada je za opštine između 50 i 100 hiljada stanovnika, gde mi spadamo, 11 zaposlenih na 1000 stanovnika, ali u tu kvotu ulaze i javna preduzeća. Dakle, ako proračunate da mi imamo negde blizu 58-59 hiljada stanovnika, mi bi negde oko 640 trebali da imamo, a u ovom trenutku imamo 590 zaposlenih. Kako situacija u javnim preduzećima, u ustanovama u kulturi koje se sad takođe uklapaju u ovaj zakon? Pa situacija, sva javna preduzeća kažu da im nedostaju kadrove. Da nemaju kadrove, tako. Nemaju kadrove, za razliku od drugih javnih preduzeća u Republici, gde izgleda ima više kadrova, ali mi pažljivu kadrovsku politiku vodimo unazad 10 godina. Nema povećanog zapošljavanja, nema povećanog broja, naravno ima prijema u slučaju kada dolazi do odlaska u penziju ili do zamene, mada u prošloj godini, od kad važi zakon za zabranu zapošljavanja, nismo nikog primili u stalni radni odnos, ali taj zakon o zabrani zapošljavanja će biti ukinut onog trenutka kada bude usvojen ovaj zakon o maksimalnom broju radnika u javnom sektoru na nivou lokalne samouprave. Juče je bio veoma značajan sastanak u kome ste pomenuli taj ekonomski kokus. Da li je bilo još nekih tema koje su jako značajne upravo za lokale? Što se tiče jučerašnjeg sastanka ekonomskog kokusa, u prvom planu je bio taj zakon o maksimalnom broju radnika u javnom sektoru i to je bila glavna tema, drugih tema nije bilo, ali su se najavile i druge teme o raspravi zakona o platama, o eventualno trenutku kada se usvaja budžet, o transferima lokalne samouprave i sve ono što sa ekonomske strane brine lokalne samouprave. Još jedna tema koja je sad veoma značajna, gde je Pirot, da tako kažem, u žiži događaja, to su sertifikovane opštine. U Neumu je održan sastanak, jedan skup, primljeni su Banja Luka i Pančevo. Pirot je izdvojen i istaknut kao grad sa povoljnom klimom. Sa druge strane, zahvaljujući svemu tome i toj poziciji, vi ste veoma često u Evropi na brojnim skupovima i sve to na neki način podiže rejting naše opštine, a u drugom delu ovo, pošto mi na ovo odgovorite, daću vam jedan primer koji ide u prilog ovome što sam rekao. Pa mi se ponosimo time što nas prepoznaju i u Beogradu i u regionu, kao što su Sarajevo, Zagreb, Banja Luka i u Evropi. Dakle, mislim da
je mnogo toga učinjeno na promociji opštine sa te strane efikasnosti lokalne samouprave i nastojećemo da taj nivo efikasnosti održimo i dalje, jer jednom dobijeni sertifikat ne znači da ga uvek imate, nego svake 2-3 godine prolazite kroz sertifikaciju ponovo. U prilog ovoj konstataciji da je Pirot stvorio uslove za ekonomski razvoj ide i podatak koji je nedavno objavljen u Nacionalnoj službi za zapošljavanje, a to je, ja sećam da je negde preko 9.000 nezaposlenih bilo u Pirotu, sada je ta cifra nešto iznad 6.000. Pa u svakom slučaju te brojke su dobre i pozitivne i time treba da se hvalimo, ali ne treba zanemirivati ni probleme koje privreda ima i stavljati ih u stranu kao što su 1. maj i Tiga rade, ali nadam se da je to na putu za rešavanje. Dakle, Pirot kada bi rešio u narednom periodu na dobar način ponovo 1. maj i ako Tiga rade nastavi sa dinamikom koju je počeo izlaska iz problema, mislim da ćemo biti opština koja sa pravom može da kaže da nema većih problema u funkcionisanju. Lokalna samouprava i vi konkretno ste veoma oprezni u ovoj situaciji kada je u pitanju 1. maj. Kako reagujete na tu neke bočne udare? Pa svako treba da radi svoj posao, ja sam to puno puta rekao. Dakle, u ovom trenutku posao oko 1. maja treba da vode ljudi iz Ministarstva privrede i potencijalni investitori koji se javljaju za zakup. Svi ostali koji traže i love u mutnom treba odstraniti na bilo koji način ili im ne treba predavati važnost kao što im ja ne pridajem važnost. Bitna je suština koliko će ljudi iz ovog procesa izaći uspešno i koliko će u stvari ljudi raditi upravo na to. Da li će to biti 300 ili 600 kao što se najavljuje, vidit ćemo. Juče je izabran, imenovan stečajni upravnik, to je Goran Paunović. Čujem da je bilo pritisak nekih članova inicijativnog odbora da se zaustavi taj zakup, što je apsolutno direktno u suprotnosti sa stavom Ministarstva privrede, sa stavom menadžmenta, a i sa sveukupnim stavom svih vas, svih nas. Pa to treba da razumeju ljudi kojima se nudi posao, ko opstruiše i zašto, i time treba se pozabavi stečajni upravnik i Ministarstvo privrede. Mi ni na jedan način nismo zloupotrebili nikada, ni 1. maj, ni bilo kog radnika. Sve što je bilo u našoj moći smo pomagali i što se tiče kontakta s investitorima, ministarstvom, sa svim drugim institucijama i mi ćemo uvijek dobronamerno gledati na te probleme. Ko želi tamo da pravi probleme, neće biti naš saveznik, niti će imati saveznik u nama. Ima dosta tema, vi ćete gostovati u presingu pa ćemo šire govoriti. Samo još nešto, u Pirotu se u ovom trenutku gradi na sve strane. Odvojena su značajna sredstva za sve to. Interesuje me kako se puni budžet, odnosno kakva je leva, kakva je desna strana? Pa u najkraćem budžet se puni odlično, možete reći na procentu idealnog punjenja budžeta. Likvidni smo permanentno, dakle mi trenutno na računu imamo 315 milijana dinara, što mislim da je retko za mnoge opštine u Srbiji i bez problema izvršavamo sve svoje obaveze i to je u stvari plod dugogodišnjeg pažljivog odnosa prema budžetu i na prihodnoj i na rashodnoj strani. Što se tiče plaćanja, nemamo nikakve veće obaveze, tako da mislim da funkcionišemo potpuno normalno. Nismo ušli u zamku predizborne godine, naduvavanje prihoda, naduvavanje rashoda, uzimanje kredita da bi se nešto radilo i da bi se prikazivali narodu da evo radimo sad predizbore. Mi radimo isto i prvog dana kad smo na čelu ove lokalne samouprave i ovih dana kada očekujemo uskoro izbore i mislim da to ljudi vide na svakom koraku. I za kraj, sasvim kratko, obećao sam 4 pitanja, ovo je 7. Recite mi, dobili ste nedavno ekskluzivno neke informacije što se tiče prekogranične saradnje? Pa mi se pripremamo za prekograničnu saradnju, dakle ima najava da će biti u julu raspisan konkurs, pomenje se i drugi rok septembar, nadam se da će ipak biti u julu. Nešto su smanjena sredstva od maksimalnih iznosa koji smo očekivali da budu 1 milion eura po jednom projektu, smanjeno je na 600.000 eura po jednom projektu, uključujući obe strane, i srpsku i bugarsku. Mi ćemo revidirati svoje projekte sa aspekta iznosa sredstava koji su potrebni da se realizuju ti projekti i bit ćemo spremni za konkurs. Gospodine predsjedniče, hvala vam što ste govorili za Plus Radio i portal Plus Online. Hvala i vama.